Ja sam došao da vas pitam, ne mogu kažem ovo dobar dan, nekako mi je muka. Stalno sam u kontaktu sa Marijom, to je žena koja radi kao portparol, informiše ljude koji zovu u kliničkom centru. I ona mi je rekla samo da je stanje nepromenjeno, bilo je to u 10-2 minuta, i da detaljne informacije dobijaju samo roditelji. Jeste vi do sada nešto saznali o devojčici? Pa saznali smo to kad su išli suprug i dever u Niš. Samo kad idemo. Samo kad idemo, telefonom ne zovemo mi, ne javljamo. Da, a kad ste išli, jesu vam rekli nešto? Pa juče su rekli njemu. Pa isto je stanje. Sve kaže. Iste stanje. Da, ja ih pitam ih da li su organi drugi u redu, ona ima, ajde, mozga, jer svesno dete nije... Grudni, koš i mozga. A grudi? Grudi su... I grudi povređa? Da. Ili imala unutrašnje krvarenje, šta kaže? Izgleda ima, oni neće nam sve dete nakažu. Da baš... Može da nas ne malo potresu, razumeš? Da. Neće. Samo ne znamo u bolnicu tamo ko je primio, ko je tačan za nju, ko je tačan gleda. Kao sad, ja zovem tebe, Pavle, dođi s njima. Dobro. Ti znaš, aha, ja tebe znam, ne znam drugo. E, oni to neće da nam kažu. Ko je glavni, ko je primio, aha, ko je potpisao, i sad oni non stop su pored nje. To nema, da, ona je tamo. Non stop su pored nje, svi obilaze, svi je gledaju, svi to. Ali ne znamo glavni doktor koji je preuzeo preko sebe. Koliko sam ja razumeo, morate da tražite direktora neurohirurgije. Pa kako da dođemo, kad neće nam da radi daje? Se, pa kad odete tamo, pa to ne, je neka žena doktor. Kako? Neka žena. Dobro, to je ta. To mi je Marija rekla. Jeste. Znači, direktor je neurohirurgije. Direktor. Tražite prijem kod njega. Uđite u njegovu kancelariju. Neće da nam daju oni da pođe, da ideš ti negde. Ne, tu hodnik ne, i ne daju. Ne, oni ne daju. I zbog koronu. Ma, zbog svega, jednostavno ne daju da se ulaze unutra. Ne daju. Pošteno. A šta kaže, se budila, nije se budila? Nije. Devojčica mi je u komi, tako da... Ona je na aparatima. Da. Jeste. Da, sve na aparati, sve na kiseoniku, preko kiseonike hrane, daju lekove, pa zato sve. Što ima povrede mozga, da. I mozak ne funkcioniše, ne šalje informacije. Tako je, kiseonik nema, teško dovoljan su. Kiseonik. Veoma te povrede. Njen problem je što je lupila glavom o trotar. Tako je, to je jedini problem. Da je palo direktno na beton, da. Ne bi ništa bilo toliko. Priča se da su navodno neki vaši drugari napali ovog vozača, su ga tukli. Je li bilo to nešto? Incident neki, je li bio? Drugari? Da su neki ljudi koji su bili tamo, da su ga navodno napali fizički. Znaš sam da vam kažem neko, jedno? Možda neko od dete? Tu situaciju, kad bi ti videl tvoje dete na zemlju, šta bi radeo? Razumem vas ja potpuno. Koga bi gledao? Vozača ili njega? Objasni mi. Možeš da mi objasniš? Pa naravno, dete. Ja ne znam ništa da pričam. Ne, to je loša priča. Ja kad bi mogla, ja bi moj život dala za nju. A drugo, njemu ne bi dala da diše. Znači, kako moje dete ne diše, nema ni on da diše. Ali ja sad u ovom trenutku samo kažem Bog neka nju spasi, samo to. Svu decu neka Bog spasi, niko nije teo namerno, niti ja, niti vozač. On nije teo vozač namerno. Razumem, sve mi je jasno. Ali vozač dolazio kod vaš čovjek? Ne. Niko. Nije dolazio. On je gašao sad, čujemo neke advokate, neki dobri jaki prijatelji, da može da ga brane, da ga ono... O njemu ne možemo govorimo ništa jer ne znamo detalje. Detalji tek treba da izađu. Koliko je vozio, koliko je trak očenja, to neko drugi zna. Jeste... Pa to ima drugi organi koji će da vode tu tako u politiku. Tako je. Jel dolazio neko da vas obilazi? Niko. Samo dolazu prijatelji, poznanici, komšije. Zvaničnici iz gradske uprave? Niko. Koji? Niko. Hm?
si, meni su rekli da si bio kod Miloša Colića. Jeste. Da ste školski drugovi. Tako je. I šta ti je Colić rekao? Pa ništa, šta je rekao čovjek, da se ne desi to, ali niko u tu situaciju nije baš pri sebi, ono, baš ono, koliko vidim da se stabilizujem sve ovo, ali ovo je veliko